Dragi roditelji, budući roditelji, bake, deke i svi vi dragi ljudi koji u sebi nosite veliku ljubav za male ljude, dobrodošli u moj prvi roditeljski podcast. Ja sam Sara i odmah na početku želim da se zahvalim Lili Junioru na podršci i na vetru u leđa da ove podcaste organizujemo i da ih realizujemo i negde se nadamo zaista da će vam biti značajni i da će vam biti korisni na vašem putu roditeljstva. Meni kao mami dečaka od 7 godina i jednoj bebi koja se nalazi u mom stomaku će zasigurno biti značajni i ja se unapred već radujem svim pričama koje ćemo ovdje ispričati. Moj današnji gost je jedna vrlo svestrana ličnost i obično za njegovo ime ćete čuti ili pročitati najpametniji Srbin, Srbin sa najvišim IQ-om, bio nekadašnji predsjednik Mense i ja ću ga kasnije u razgovoru i pitati da li mu je to na njegovom životnom putu pomoglo ili odmoglo. Pored toga, on je koautor sistema NTC, fotograf, avanturista, veliki zaljubljenik u prirodu, ali kaže da se najviše osjeća kao dečiji pisac. Upravo ćemo danas pričati na razne teme i možda se ovaj uvod i nije ni bio potreban jer je zaista sasvim dovoljno reći Uroš Petrović. Dragi naš Uroše, mnogo vam hvala što ste ovde i što ste izdvojili vaše vreme. Ja sam uvek osjećam u sebi čast i zadovoljstvo kada sa vama imam priliku da razgovaram. Zadovoljstvo je biti ovde i baš mi je drago što sam prvi i što mi se čini da sam na početku jedne velike lepe priče. Jeste. Kada kažem hvala vam što ste opet ovde, mi smo u februaru ove godine već imali priliku da se družimo. Ja sam organizovala za pratioce mog bloga Mamsters seminar gde ste se vi odazvali da dođete i zaista i dalje sa pod utiskom da ste punih sat vremena držali pažnju svih ljudi koji su bili u toj prostoriji, a sećate se, to nije bio mali broj ljudi. To je bilo jedno interaktivno predavanje gde su žene učestvovale, smejale se, a mi smo u stvari tada pričali na jednu vrlo važnu temu i ja želim da sa tom temom otpočnemo i ovaj razgovor, a to je kako da naučimo decu da misle. Ja znam da je to široka tema, vi ste svoj rad posvetili deci i mnogo vam hvala na tome, ali prosto negde da napravimo neki mali uvod upravo na tu temu, kako da naučimo decu da misle. Pa mozak razvija one veštine koje mu dete saopšti da su mu važne. Jedini jezik koji mozak razume, znači možemo pričati koliko god hoćemo, ne vredi. Dete mora nešto da radi, mozak kaže, aha, ovo je bitno i ovo će da razvije. Reč je o organu koji ima kilogram i 200 grama, dakle koji ima možda do oko 2% težine, a troši do 20% energije i mora da štedi. Na koji način štedi? Ono što dete ne radi, on jednostavno uspava taj deo neuronske mreže unutar mozga, a ono što dete radi čini protočnijim, moćnijim, razvijenijim. Dakle, ako želimo da naučimo dete da misli, ono mora da se susreće sa takvim zadacima dok odrasta. Ja tako će poslati poruku mozgu, i ovo mi je bitno da povežem nešto što znam sa još nečim drugim što znam, da zaključim nešto i dobit ćemo nekog koji je uman, nekog ko razmišlja, povezuje i smišlja nove stvari. Nažalost, važi i suprotno. Ako se dete ne bavi time, ako troši mnogo vremena na puku konzumaciju tuđe kreativnosti, ako radi manje stimulativne neke aktivnosti, jednostavno dobit ćemo nekoga ko niti voli, niti ume da razmišlja. Sećam se da na seminaru izvadili ste predmet jedan iz torbe. Ja mislim, vi se sigurno ne sećate šta je u pitanju, ali znam da je na kraju ste nam otkrili da je to bio kao stoper za vrata. Reč je o metodu zagonetnih predmeta. Tako to je. Sam osmislio upravo da bih razvijao kod dece izumiteljski, inženjerski način razmišljanja. Imam preko 300 zagonetnih predmeta, zato se ne mogu setiti baš koji sam u tom trenutku pokazao. Čak sam bio zamislio da napravim i muzej zagonetnih predmeta i to će se možda ostvariti. Ali reč je o tome da na taj način deca, pa i odrasli, pa i svi koji prisustvuju seminaru, radionici ili predavanju, moraju da razmišljaju unazad. Dakle, vide već osmišljen, dizajniran predmet i onda moraju da razmišljaju zašto su ga tako napravili, zapravo
zapravo čemu on služi. To je bukvalno kao da razmišljaju u tri dimenzije, deca vide pred sobom, dakle vide očima vizuelno predmet koji je ispred njih i onda pokušavaju da shvate po njegovom obliku, boji, veličini, njegovu namenu. Mislim da se na taj način dolazi do dragocenih trenutaka kada dete bukvalno saopštava svome mozgu, ej, vidi kako može da se konstruiše nešto što bi bilo korisno za čovečanstvo, za čim je to proizvedeno i prodaje se, ali da razmišljaju unazad, tu mislim da se prave neke veze između neurona koje na drugi način i ne mogu da se naprave. To je upravo to, jer vi kad ste pokazali taj stoper za vrata i pitali sve nas šta je ovo i čemu ovo služi, mi smo narednih 20 minuta pokušavali da odgonetnemo šta je. I onda ste vi rekli da je ceo taj proces u stvari razmišljanja dok mi dođemo do odgovora u stvari uvek, dakle, ključ. Uvek, nikad sam odgovor, sam trenutak kada neko nešto dokuči, kaže, to ni u koju ruku nije najvažniji moment. Ono blago, ona je dragocenost koja nam je potrebna, su oni minuti pre toga. Kada svako u grupi, da li su tu deca, odrasli, menadžeri, kogod da je tu, kada promišlja, pokušava da dođe do odgovora, čuje druge, nadoveže se, podeli svoju ideju, skupi hrabrost da je kaže na kraju, takođe veština koja je pomalo zapostavljena, čini mi se u današnje vreme, to su ti trenuci kada stvaramo u stvari nekoga ko hrabrije, maštovitije, kreativnije razmišlja. To je upravo onaj moment što kažete kada tada se budi dečiji mozak u momentu kada treba da odgonetujemo. Mi to možemo da uradimo za bilo koji predmet. Da, ne morate imati tako neobičnu i dugo skupljenu kolekciju kao što ja imam. Ja sam je skupljao po čitavom svetu i duže od decenije. Već možemo uzeti bilo koji predmet kao što je recimo štipaljka i sada deca znaju da jel tako, mame i tate kače veš sa tim predmetom, ali pitajte ih, ok, ali čemu još može da nam koristi? Kreće odmah 10 ruku je u vazduhu, možemo da sušimo crteže vodenim bojicama, možemo da zakačimo na uvo, može da nam bude krokodil u igri sa figuricama, možemo da uštinemo nekoga, možemo da spojimo dva papira da ih zalepimo. Dakle, kreće praktično vatromet ideja, a ono što je jako zanimljivo, ne moramo čak ni da pokažemo štipaljku. Možemo samo da... Mozak ne razume inače negaciju. Mozak ne može uopšte da prihvati, ja ako kažem vama, nemojte sada misliti na belog nosoroga, beli nosorog je u glavi, dakle, hteli vi to ili ne. Tako da, samo im kažemo štipaljka, u njihovoj glavi će se pojaviti štipaljka sa svojim funkcijama i svojim oblikom i onda oni promišljaju, prave praktično mentalnu gimnastiku zamišljajući čemu sve može da nam koristi osim glavne namene. Ali naravno, ja najviše volim da radim sa predmetima koje prisutni nisu nikada vidjeli. Ima genijalnih predmeta, ima predmeta koji još nisu rešeni. Imam jedan predmet koji je narandžaste boje i već je postao prilično poznat u čitavom regionu, jer ga je do sada rešila, mislim namenu tog predmeta, rešila samo jedna devojčica od 11 godina i niko drugi. Tako da dnevno dobijem sigurno na Instagramu, pa makar 7-8 poruka, ej, čemu služi ono ili pokušaj da se reši. Ono što je ideja tog metoda jeste da mozak funkcioniše sve vreme i mislim da sam to postigao. Da, hvala vam novim idejama, meni su značajne, verujem i da su roditeljima. Htela sam da vas pitam jednu stvar, uglavnom vodeći blog i svakodnevno se dopisujem sa roditeljima, susrećemo se često, ako ne i svakodnevno sa pitanjem naše dece, mama, meni je dosadno, tata, meni je dosadno. I onda mi pohrlimo nekada da im stvorimo zabavu ili barem da započnemo neku aktivnost. A da li smatrate da treba da ih pustimo da se dosađuju, da se iz te dosade izrodi nešto ili ipak smatrate da treba da ih malo poguramo u nekoj aktivnosti? Nisam pristalica isključivosti, tako da se ne bih opredelio ni za jedan odgovor. Smatram da je mera, nalaženje prave mere, najveća veština življenja. Ne samo u ovom slučaju, nego u bilo kom slučaju. Dakle, nalaženje prave mere. Ne bih ih lišio nikako trenutaka do okolice. Postoji način da se deca privole knjizi, na primjer, to je jedan trik, da im se stavi dobra, brza, nepretarano obimna, zanimljiva,
šarena knjiga u dečiju sobu, recimo detetu koje još nije počelo da čita knjige, a zna da čita, i onda sačekati neki trenutak do okolice, koji će u svakom slučaju nastupiti, bez obzira na sve stimulanse koje danas oni imaju. Kada nastupi taj dragoceni trenutak do okolice, dete će pokušati da se zabavi samo, što je takođe dragocen trenutak, pa će možda da uzme knjigu ili će možda da uzme, ne znam, neke kocke, slagalice. Tako da ne bi trebalo da im bude dosadno često i dugo, ali u svakom slučaju bi trebalo da im bude dosadno ponekad. Koliko vas znam, ja odgovor na pitanje, ali možda mnogi ne znaju, koliko vas lično muči protraćen dan, bačeno vreme, bačen dan? Više me ne muči uopšte, jer ne dozvoljavam da se dogodi. Ali bukvalno. Znači, bukvalno. Čak i ako postoji opasnost da se dogodi, na primjer da sam bio angažovan na nekom, ajde da kažemo, događaju koji ne mogu smatrati dragocenim za razvoj bilo čega, i vratim se kući i umoran sam, ma ne postoji šansa da legnem, ali da makar, ne znam, jednu rečenicu ne napišem ili nešto smislim. Ali već evo godinama ne prođe dan da ne nastane ili fotografija, crtež, ma makar i neki zanimljiv razgovor. Jedna vaša zagonetka. Da, zagonetka je malo ređe. Zagonetka je, inače, smatram najtežim književnim žanrom, pod uslovom da su dobre. Loših može da se napiše mnogo. Tako da ja uspijem da ih napišem možda 40-ak godišnje, ne više. Da se sve složi, da sve bude kako treba. Da ne bude laka, ali bude smislena. Da onaj koji reši, ne reši lako, ali kad reši da ne mora ni da me pita da li je to to. Tako da, kasnije ih ja utkam u knjigu, romane u zagonetkama i tako. To znam. Ali, znači, bilo bi jako dobro kad bih uspeo svaki dan da smislim dobru zagonetku, ali to jednostavno nije realno, mi nije toliko moćno. Pričat ćemo i o njima. A kad smo kod protraćenog vremena, znam isto da ne verujete, usred da verujete u moć reči i da ne verujete u loš dan. Da li decu treba da učimo da ne postoje loši dani? Ili da im kažemo, ok, nisu svi dani dobri, neki će biti loši, neki ne, ili prosto da ih učimo da loši dani ne postoje? Svakako i treba učiti da loši dani ne postoje u smislu meteorologije. To je jako važno. Recimo, mnogi od nas su meteoropate. Mnogi prijatelji, poznanici govore da su neraspoloženi jer je kiša ili je loše vreme, što je potpuno besmisleno, jer u stvari problem nije nikad na nebu, uvek je u glavi, ali nažalost to je verovatno posledica toga da kada su bili još deca, da su im govorili ne možeš napolju, duva, sedi kući, vidi kako je vreme, pogledaj kako je ovo. Tako da od... Ja inače smatram da vreme brzo ide i svi smo svesni toga, i recimo da čovek vezujući pertla provede više od mesec dana u životu, a kamoli radeći nešto što radimo češće i duže, pa ako neko odraste, a mora da bude savršeno vreme da bi on bio svoj na svome, bojim se da mu nije mnogo ostalo. Trećinu života provedemo u snu, spavajući, dakle on je svešćeni praktično, ostalo nam je 2/3, veliki deo života moramo da radimo. Koliko sati spavate? Pa ja se trudim da spavam 8 sati. Trudim se. Dakle, verovatno to u zbiru izađe manje, ali znam da je san važan i zbog svih faza koje se obave. Tako da, nipošto decu ne pretvarati u meteoropate, to će biti medveđa usluga, a da ne postoji loš dan, u smislu dan kada se dogodi nešto loše, ja mislim da bi ih trebalo učiti da postoje dobri i loši dani, ali da je po prirodi stvari dobrih puno više. Ono, moć reči što ste pomenuli, zaista verujem u to, i ne da verujem, nego znam praktično, dakle siguran sam, svet je na kraju onakav
kakvim ga smatramo, kakvim ga vidimo. Srećom postoji izbor, možeš da se fokusiraš na nešto dobro, možeš i na nešto loše, ipak izbor postoji. Mislim da su karte pošteno podeljene što se tiče dana. Ima loših, mora da ih bude, da nema loših, ne bismo mogli da prepoznamo koji su dobri, ne bismo imali čime da uporedimo. Mislim da bi trebalo deca da upoznaju i loše dane, dakle, ne treba ih baš kriti. Inače sam ja trpeo čak i kritike što ne čuvam decu u svojoj književnosti od velikih tema, od teških tema. To ću napisao uspitati, sam, da, na primjer, istinitu priču o tome kako je moj francuski buldog meni promenio život, na bolje naravno, ali se knjiga završava onako kako se završava svako druženje sa kućnim ljubimcem koji po prirodi stvari kraće žive. Dakle, i knjiga je odlično prihvaćena, znači bio sam u pravu, eto. Mada kažem, bilo je uvek tu postoji od čega decu treba čuvati i tu je potrebno naći pravu meru, jer ako preteramo, odrašće neko ko ne može sam da se suoči sa problemima. Ako preteramo u prezaštićivanju i tome, naravno, i ako preteramo na drugu stranu, dobit ćemo neko ko je malo previše samostalan, što često vodi do agresivnosti. Odmah bih to povezali sa možda samopouzdanjem. Dosta se pominje ta tema kako da pomognemo deci da se osjećaju da imaju samopouzdanje. Da li su to neke pola uspeha? Da li ih često hvaliti ili ih prosto nekako što pre osamostaliti? Opet ćemo se vratiti na pronalaženje mere kao najveću veštinu, dakle najvažniju veštinu, i to je najteže postići. Naravno da bi smo trebali da pohvalimo, ali ne tek tako, dakle, ne, da nacrta nekog čiča glišu pa da to lepimo na frižider i da je to sad. Ali ako vidiš da je tu bilo truda, ako neki crtež odskoči od ostalih crteža tog deteta, naravno da zaslužuje počasno mesto na frižideru. Takođe, mislim da bi trebalo da se naviknu i na neuspehe. Mnogi veliki ljudi kažu da su uspeli zahvaljujući velikom broju neuspeha koji su postigli. I onda su neuspeh pretvorili u uspeh. Pa čak i nisu, nego nisu stali. Nisu stali. Samopouzdanje je ostalo. Još jedna važna osobina na koju bi se trebalo obratiti puno pažnje jeste upornost i neodustajanje. Jer postoji jedna istina. Dakle, ako ne odustaneš, znači ne postoji šansa da ti ne upali nešto. Jednostavno. Ja često kad radim sa decom, pričam im priču o, na primjer, mojoj koleginici, Joanne Rowling. Oni koji vole knjige prepoznaće njeno ime, jer je reč o mojoj koleginici koja je stvorila lik Harrya Pottera. 13. izdavač je prihvatio tu knjigu. 12 izdavača je napisalo odbijenicu, a to zvuči otprilike kurtoazno pismo, kao da je to vrlo zanimljivo i da oni ne nalaze dovoljno razloga da to objave. Pa ja poznajem nekoliko ljudi koji su odustali posle prvog odbijanja. Možda neko uporano odustane posle petog. Neko ko je jako uporan, on će poslati možda i 7., 8., 9. put, a Joanna Rowling je poslala 13 puta. I ono što sam siguran, poslala bi 40 puta. 80, nema kraja. I kako se onda može dogoditi da to ne upali? Hvalimo trud i hvalimo neodustajanje. Takođe, strpljenje je poznato kao... Mislim da su te osobine, da se one stvaraju u ranom detinjstvu. Na kraju postoji onaj čuveni zovoga Marshmallow eksperiment, gde su uz pristanak roditelja, naravno u kontrolisanim uslovima, davali deci kolač, slatki, lepi, i onda su saopštili detetu da
će ostati samo u prostoriji i da može da ga pojede ako hoće. Ali da će se čika vratiti za neko vreme i da ako kada se vrati kolač još uvek bude u tanjiru, da će dobiti još jedan. Ako ne bude, ako ga bude pojeo, nikom ništa. Reč je o dugoročnom istraživanju. Dakle, oni su zabeležili koje dete odmah pojelo kolač. To je jako slatko, znači to ima snimak. Neko dete izdrži sekundu pre nego što se ispitivač vrati i to sve. Neka deca strpljivo sačekaju i dobiju svoja dva kolača. Ispostavilo se posle nekoliko decenija da su deca koja su sačekala drugi kolač bila značajno uspešnija od dece koja nisu. Tako, eto, i to je rezultat istraživanja sad. Ko kako shvati i koliko misli da je to jako važno. Strpljenje kao velika vrlina i kod dece i kod odraslih, ali mi se čini da je nešto sve manje i manje ima. Odrasli imaju osobine koje su, niko nije promašio detinjstvo, o tako? I niko nije stekao neku osobinu da se ona nije brusila u detinjstvu. Tako da, ako neko nije strpljiv kad je odrastao, sigurno nije bio strpljiv kad je bio dete. Jasno. Htjela sam da vas pitam, malo pre kada ste pomenuli vašu priču sa Buldogom, jedan ste od naših najpoznatijih pisaca i želim da vam i ovako javno čestitam na knjizi Bajke koja je osvojila tolike nagrade. I upravo želim da vas pitam o bajkama. Ja se dosta bavim tom dečjom literaturom, filolog kao filolog naravno. Roditelji uglavnom se plaše da čitaju neke bajke deci, jer se plaše dečije reakcije. Da li će ih previše ta bajka uplašiti ili će ih rastužiti. Ruske bajke znaju da budu baš te bajke koje roditelji izbjegavaju. Devojčica sa šibicama, moj sin je strašno plakao nakon te bajke i rekao neću više da je čitam, a onda za 2 meseca opet tražio da je čitamo. Pa čak i Snežana i 7 patuljaka opet pojeo je baku, rasporili su stomak vuku i neki roditelji prosto cenzurišu, da tako kažem, dok čitaju. Da li ih treba štititi toga ili ne? Pretpostavljam da ne, s obzirom na vaše mišljenje. Da, vode se ratovi, inače, među ljudima koji se bave decom, svih struka. Neki misle da bi trebalo to ukinuti, da je to relikt prošlosti. Neki opet kažu da je to suočavanje sa strahom sasvim prirodno. Ja sam pristalica toga, dakle, nastale su u narodu, nastale su vremenom, održale se, nemoguće da je loše i da nema dubokog smisla. Druga stvar, napisao sam knjigu o tome, zove se Strahovita knjiga, gde sam se ja suočio sa strahovima koje sam sam doživljavao i u knjizi promislio da li su oni dobri, da li nam pomažu, da li nas ometaju, da li bi trebalo da postoje uopšte. I tu sam se osvrnuo na, recimo, jezivu pesmicu koju su nam uporno pevali kada su nas uspavljivali. Reč je o Zeki i Potočiću, to je bila jako popularna ono vreme pesma, da je otprilike Zeka uživa sa Potočićem, ali dođe zima i Potočić se zaledi i Zeka se, dakle, skroz rastuži i refren je plače Zeko za Potočićem tim, možete je naći na YouTube-u. I to je bilo nešto najstrašnije. Ja sam mislio da ne postoji ništa strašnije od sudbine tog Zeke. Naravno, kasnije sam shvatio da ušati glodari vrlo dobro znaju šta je zima i da ih mnogo više zanimaju druge stvari nego Potočić. Ali potom, recimo, sećam se bajke Ivica i Marica, gde roditelji zbog toga što je podbacila godina poljoprivredna, decu degažiraju otprilike u šumu. I onda sam, eto, razmišljao da li svi ti strahovi koji se pojavljuju svima, dakle, kada se ta knjiga izašla, dobio sam puno pisama od generacija koje su mlađe dosta i koje nisu doživjele Zeku i Potočića, možda i te moje strahove, ali su doživjeli drugačije vrste strahova, kao što je neka serija bila na RTS-u, čini mi se, o nekom strašnom profesoru. Dakle, niko ih nije promašio.
Niko ih nije promašio. Pa ako se oni tako pojavljuju i ako su oni toliko prisutni u svačijem detinjstvu, ja sam više za to da, više mišljenja da su tu zato što bi trebalo da budu i da postoje zbog toga što predstavljaju izazov koji bi trebalo savladati, na kraju makar se suočiti sa njim. Nisam pristalica ulepšavanja, menjanja bajki, naravno ukoliko nije reč o nekoj danas društveno neprihvatljivoj. Jasno. Da, to ima sasvim smisla, ali čuvati decu. Pa na kraju napisao sam Peti leptir, po kome je snimljen i prvi i jedini naš 3D film. Reč je o praktično horor priči na neki način. Ali drago mi je što je doživjela ipak i, ne znam, već ima odavno dvocifren broj izdanja i čak i neke nagrade i to. Tako da nije za čitanje pred spavanje, ali u svakom slučaju je zanimljiva priča. Jeste za čitanje. Da, bilo mi je važno da od vas čujem ovaj odgovor, a zanima me još jedna stvar upravo vezano za čitanje deci, isto tema o kojoj se priča. A to je da li treba da nastavimo da čitamo deci, mi kao roditelji ili bilo ko od članova porodice, ponekada i nakon kada oni nauče da čitaju. Ljudi koji su za to, uglavnom to kažu da je iz razloga što postoje razna naučna istraživanja za koje vi verovatno znate, a to je da se kada nam neko čita, određene sinapse u mozgu se razvijaju i one se razvijaju samo od te radnje, od tog čina. I baš sam skoro čitala Knausgårdov, norveškog pisca, koji kaže u jednoj njegovoj priči, kaže, završio sam sa čitanjem deci, a ima troje ili četvoro deca, jedno od to deca je tinejdžer. I kada su zaspali, ja sam otišla u svoj studio da pišem. I to mi je bilo jako simpatično, jer on čita svoje deci koje su već velika i uveliko već znaju da čitaju. Naravno da to ne čini stalno, ali ponekada. E sad, obično ljudi kažu, ali dete već zna da čita, šta više ima ja da mu čitam. Šta vi mislite o tome? Odmah da kažem, ja volim danas da mi neko čita. Eto. Dakle, inače, postoji jedna osobina mozga da što više mora da zamišlja, to je burnija avantura uma. Dakle, zato je bolja knjiga nego film. U knjizi moraš da zamišljaš i kako izgleda ta scena, kuća, osoba, kakav joj je glas. Sve moraš da zamišljaš i događa se sve jako burno. U filmu je dosta toga dato, kao i recimo u pozorišnoj predstavi. I to zato je veća avantura uma knjiga, na primjer. Zato je možda bolja igračka mamina kutija za cipele, koja može se pretvoriti i u dvorac, i u brod, i u sve, nego neka igračka koja je sasvim završena, gotova sa detaljima i sve to. Ja obožavam da, recimo, dok putujem, slušam audio knjige. Slušam glas glumca koji je pročitao, slušam priču, ne postoji, malo toga postoji bolje. Jedino bolje od toga je da ti živa osoba čita sa svojim glasom, sa pauzama, sa nekim. Tako da, ko ima volje i ko ima sreće da ima nekog ko bi voleo da mu se čita, treba da mu čita koliko god uspe. I sad kad ste rekli film i knjiga, možda je to negde razlog, ljudi ne znaju ni da objasne kada čitaju knjige, pa onda pogledaju film, pa uglavnom budu razočarani filmom, više im se dopada da, knjiga. Vrlo su retki filmovi koji su prevazišli knjigu. Da. Ima ih, ne puno, mogu se nabrojati na prste jedne ruke, bar da koliko ja znam. Ali evo nečega što sam čuo, recimo da je Duško Kovačević, naš najveći živi dramski pisac, verovatno kao dete boravio često pored radija i slušao radio drame. I naravno kada je malo porastao, odveli su ga, Duško voli drame, hajde da ga odvedemo u pozorište, po njegovim rečima se malo razočarao. I normalno je. Ono što on može da zamisli je mnogo raskošnije nego što neko sa nekim ograničenim budžetom
glumcima, scenografijom može da mu pruži. Avantura uma je veća što joj se manje pruži kao inicijalna kapisla. Da. Da, to je stvarno super tema za priču. Jeste, recimo ja na tim predavanjima, seminarima, ja sam potpuno svestan da ne mogu ja da naučim nekoga mnogo za sat vremena, pogotovo neko ko je opušten decenijama, ali mogu da ubacim klicu. A posle čovek šta sa njom napravi, to je do njega. Tako je. Kako mi, Uroše, da kao roditelji u moru ove hiperprodukcije, kada uđemo u knjižaru ili u biblioteku, kažemo sebi, hajde sada da izaberem neku knjigu za moje dete, ali koja će biti dobra za moje dete. Kako da znamo da izaberemo pravilnu knjigu? Vrlo jednostavno. Dakle, ljudi koji rade u knjižarama... Izvinite, jer postoji knjige koje jednostavno pogotovo nisu dovoljno dobre. I postoji, ruku na srce, reći o većini, i ne samo knjiga, reći o većini filmova, reći o većini proizvoda. Da, dakle, da. Mali procenat je ovaj... Što je i normalno, to da. Je verovatno. Dakle, bibliotekarke vrlo dobro znaju, znači to su, i bibliotekari, izvinjavam se, sad, oni su i obrazovani ljudi i stalno su tamo i po mom iskustvu dobro poznaju književnost, tako da kada bi trebalo da izaberem recimo zimske gume, one su sad aktuelne, ja pitam nekog vulkanizera, ali tako, a za ovo možemo da pitamo bibliotekare, ljude koji rade u knjižarama, dečjem odeljenju, sigurno nećemo dobiti loš savjet. Pogrešan odgovor. Da. Ja uglavnom kada uđem u knjižaru, otvorim knjigu, malo izlistam i znate šta, na šta prvo obratim pažnju? Gledam šta, u stvari šta želim od knjige, sad vam pričam kao roditelj, da se slika i tekst ne poklapaju mnogo, nego da u tim ilustracijama bude još neki dodatni detalji, da možemo kroz čitanje da ne još nešto domaštamo, da ispričamo, malo bacim pogled, svakako bacim pogled na tekst, da li je smislen, na kraju neku poruku, pouku i tako dalje. Ali negde zaista smatram i verujem da ćete se sa mnom složiti da nije poruka i pouka sad najvažnije što dete treba da dobije od knjige. Šta po vama je ono najvažnije što dete treba da dobije od knjige? Smeh, pa zabava, postoji pamti. Preko 30 dokazanih koristi od čitanja. Uh-huh. Ali su to te stavke, kad bi sad nabrajao, pa meni bi čak bilo dosadno. Ono što bi trebalo da ostane u glavi ljudima koji nas gledaju i slušaju, jeste da su deca kojima se čitala kada su bila mala, deca koja čitaju bilo šta, recimo slikovnice u ranom uzrastu ili nešto malo van škole, za preko trećine uspešnija čime god se bavila. Tu ima puno logike, iako je čudno. Bilo je čak kada, mislim da su Nemci prvi radili to, ja sam sarađivao baš po tom pitanju sa Goethe institutom, da je istraživanje ponovljeno u dve zemlje, od kojih jedna Hrvatska, zbog čudnih rezultata. Da li je moguće da postoji takva korelacija sa ranim čitanjem, da to menja za trećinu život na bolje, odnosno na gore ako se čitanje nije događalo. Rezultati u naredne dve zemlje su bili istovetni. I onda sam razmišljao zašto se to dogodilo. Pa logično je. Deca koja čitaju bivaju veštija rečima. Ako su veštija, to će reći svaki psiholog, onda su hrabrija rečima. Jer ako nešto dobro radiš, ti ćeš mnogo pre da to pokažeš pred nekim. Imaju bogatiji rečnik, onda jednoga dana da li će se baviti vašim poslom, mojim poslom, da li će biti advokat, učiteljica, političar. To je ogromna prednost na drugima. A i znate šta? I stara se rano.
Tako je. I pored svega toga što ste naveli, opet kada tako nekad razgovaramo o dečijoj književnosti na blogu na kom vodim, nekako samo čitanje nije možda ni samo sve to, nego je i neko zajedništvo i neki osjećaj sigurnosti. I opet što smo pomenuli ove teme da se deca ne uplaše, da se ne razočaraju. Ja kažem, ali samo razočarano dete će možda sutra promeniti nešto. Zato sve ovo što ste rekli, apsolutno kao neko je to ko voli da čita sa decom i ko se time bavi, zaista mislim da je to važno. Pa ne, život je u stvari skup osjećaja. Da. Bez toga smo, ne znam, malo se razlikujemo od ovog mikrofona. Tako da, ne znam, baš različiti osjećaj. Naravno, ne možemo očekivati od dece da dosegnu mudrost, ne znam, nekih mudraca koji govore da su i tuga i sreća dva lica istog varalice i slično, ali da ih naučimo da prihvate nekad i poraz, nekad i ovo, nekad da ga shvate kao, to bismo mogli da pokušamo. Kao normalno osjećanje. Pa mogli bismo da pokušamo. Da. Neće uspeti uvek, neće biti lako. Mhm. Mnogi odrasli se još uvek bore sa različitim i životnim istinama koje su pročitali hiljadu puta, ali nisu ih prihvatili. To je u stvari taj korak najteži. Ali da bi trebalo da deca sreću različite osjećaje svoje, da se suoče sa njima, mislim da je sasvim u redu. Da im pomognemo kroz priču da prosto znaju da su negativna osjećanja takođe sastavni deo svih osjećanja kao i pozitivna. I da je sasvim okej da se pusti suzica neka i da... Tako je. Naravno, sve to je sad mnogo lakše pričati nego primeniti u roditeljstvu koje... Mislim da malo više sad ljudi imaju neku vrstu treme od roditeljstva. Da. Iako, Bogu hvala, nisu ni prvi ni poslednji koji će doživeti sve što će doživeti u tom, ajde da kažemo, prelepom stanju, kako god. Jeste, ranije stvarno bilo i dosta se isto polemiše na tu temu dečaka i plakanja, to je sad neka druga tema i tako dalje, da, o tome bi se mogli do sutra. Ja puno obilazim Srbiju, dakle i najviše volim da obilazim Srbiju. Pre nekoliko dana sam svesno odbio put u Lisabon zbog odlaska u Bor i Kladovo i uradio sam pravu stvar, čini mi se, puno obilazim, imate krajeve Srbije gde se, recimo, ne slave dečiji rođendani. To kao zašto bismo slavili taj dan. Što u nekom dubokom, pri nekom dubokom razmišljanju, to zavisi odakle se pogleda, ali to ima i smisla. Tako da, zanimljivo je. Da, to nam je široka tema. Široka tema. Da ostavimo za sledeći put. Bojim se da krenemo. Da, nećemo. Da ostanemo još malo u književnosti i posle da se prebacimo na jednu važnu temu koju želim da vas pitam. Znam da puno vremena provodite sa našim čeka Ljubivojem Rašumovićem, koji je puno dao našoj deci i koji nas je puno toga naučio. Da, malo što sam bio s njim. Eto, i baš sam žela da vas pitam, a šta je to što ste vi od njega naučili? Ima li nešto što to nikada niste rekli, ali nešto što vam je on dao? Pa, u svakom slučaju, družeći se sa mudrim ljudima, hteo ne hteo, dobit ćeš neke klice. Sad, da li ćeš ih prepoznati ili nećeš, to je manje bitno, ali imate onu izreku, dosta čini mi se istinita, da si ti u stvari prosek pet ljudi sa kojima se družiš i viđaš. Tako da, bi bio ponosan da mi pređe malo Rašumove aure. Ali u svakom slučaju on je još jedan dokaz, pošto ja dosta se bavim aktivnostima mozga, on je još jedan dokaz koliko je važno u svakom dobu, znači u detinjstvu, naravno, o tome razgovaramo ovde, ali evo, možda nas slušaju i baki i dede. Aktivnost mozga je toliko važna za održanje funkcionalnosti mozga. Poznajem
nekoliko ljudi koji su u svojim 80. i 90. godinama vrlo bistrog uma, dakle, uprkos godinama, i oni imaju jednu zajedničku osobinu. Nisu se opustili. Dakle, ljudi mnogo češće idu u gimnastičke sale i teretane, što je lepo i pohvalno, da svoje telo vežbaju, ali čini mi se da je mnogo manja svest o tome da je jako bitno trenirati mozak. Mentalno razgibavanje, da. Tako mu saopštiš, ej, bitno mi je da ovo opstane, ja se ovim bavim, bitno mi je da to još uvek bude funkcionalno. Recimo, Rašum napiše pesmu svaki dan. Neće ih objaviti. Nisu to sve pesme, naravno, kojima je zadovoljan, ali bitno da je napiše. Sve ljude koje sam upoznao u poznim godinama da su bistrog uma, imaju svakodnevne aktivnosti kojima postiču razmišljanje. Ja i sam volim da doprinosim tome, tako da, recimo, na svom profilu na Instagramu rečio sam da uradim nešto korisno, svaka treća objava mi je zagonetka. I one su često... Obožavam ih suprug i ja. Eto, često su zahtevne. Dakle, jesu. zahtevaju razmišljanje iz više pravaca. Da. I veoma mi je drago što, eto, preko 15.000 ljudi pokušava da ih reši na ovaj ili onaj način. Ima tu puno ljudi koji su u godinama i, eto, drago mi je da sam doprineo tome. Ali u svakom slučaju, ono što jeste važno da se kaže i da, eto, možda ostane negde u sećanju, da je vežbanje i aktivnost mozga jako važna tokom čitavog života, najvažnije u ranom periodu, podjednako važna u poznom periodu. Zagonetke znam da dosta radite i sa decom. Koliko su deca zainteresovana za zagonetke danas? Kod dece važi jedna stvar i to je toliko jednostavno reći i toliko jednostavno proveriti. Ako im je nešto zanimljivo, ne postoji to što neće savladati. Da li je reč o gradivu, zagonetkama, znači, ako je nešto zanimljivo, pažnja je tu i napravit će čuda. Nažalost, ali logično, važi i suprotno, ako im nešto nije dovoljno zanimljivo, možda bude reč o najlakšoj lekciji, stvorit će se otpor i neće moći da je savladaju. Ja kada držim književne susrete, radionice, ne zato što sam promislio, pa ha, ovo će im se dopasti, pa će sad to da radim, nego sam nekako od početka sve radio da meni bude zabavno. Jer čemu sad da ja idem sad negde i da provedem sat vremena negde da mi nije prijatno i da bih nešto radio sa naporom? Čemu, dakle? I onda sam radio stvari koje su mi zabavne i ispostavilo se da su zabavne i deci i odraslima. I deci, a to nije lako. Nije, znači ja radim čak i sa vrhunskim biznismenima, sa kompanijama. I, da, u smislu treniranja mozga i tog nekog vatrometa ideja novih i to, i mogu odgovorno da kažem da su deca uspešnija, lakše dođu do novih ideja, jer su se mnogi odrasli ukalupili, počeli preozbiljno da shvataju život, pogotovo sebe, a onda dolazi do problema. Tu onda ja pokušavam da ih malo... Da ih vratim na dečiji razmišljenje. Deca imaju mnogo više, naravno, po prirodi stvari, mašte, duha, hrabrosti. Odrasli imaju, naravno, opet po logici, puno više obrazovanja, znanja, iskustva. U tom sudaru, čini mi se da ove prve osobine dobijaju. Pa, ajde da kažemo, dovode do raskošnijeg razmišljanja, a ono što shvatam kao svoju misiju neku, svime čime se bavim, da li su to knjige, da li su to stone društvene igre, radionice, TV emisije, šta god, jeste da što više ljudi
mislim, da što više, ajde da kažemo, dece postanu ljudi, odrastu u ljude koji će sačuvati tu maštu, hrabrost i duh, a steći sve ovo dragoceno iskustvo, znanje, obrazovanje, mislim da onda imamo osobu koja menja svet. Da. I sad kad pričate uopšte o cijeloj ovoj temi, o zagonetkama, u jurašumu i uopšte razgibavanju mozga, znam koliko su popularni i vaši kvizovi i da ste od geografije u koju smo svi igrali, zanimljive geografije, pardon, kada smo i mi bili deca i naši roditelji, vi ste unapredili tu zanimljivu geografiju. Možete da nam kažete kroz vašu društvenu igru, inače ste autor mnogih edukativnih društvenih igara, malo više o tome da zainteresujemo roditelje, jer zaista mislim da je ta igra genijalna. Pa evo šta, ja sam voleo tu igru kao što su je mnogi voleli, negde u nekim krajevima je zovu zemljopis, negde zanimljiva geografija, zavisi gde je ko rastao. I bilo mi je žao zato što ti realno dosadi za tri dana, potrošiš slova, imaš ono grad, država, biljka, životinja i ti jeste. Sad odigraš na M, odigraš na D, vamo tamo, 30 slova, gotovo. Ja sam razmišljao kako bih mogao da napravim tu igru praktično, ali da ne može da ti dosadi, da bude veći izazov, da bude više kombinacija i sve to. I onda sam razmišljajući na način koji u stvari učim ljude kako da razmišljaju, bukvalno, dakle, ta ideja pala odavno i za 5 minuta. Smislio sam dve kocke i jedna je od 1 do 6, ima i deče verzije od 1 do 3, ali od 1 do 6 dobija se brojevi kao u normalnim kockama, druga je kocka samo da li od napred ili od pozadi. I onda igramo na slovo S, evo, zbog Sare, i, na primjer, bacamo kocke i dobijemo, na primjer, 4 od napred. I sad stajemo na polje grad ili imamo u tabeli polje grad, slovo S, 4 od napred, imamo minut da smislimo grad kojem je slovo S, 4 kad gledaš spreda. I sada tu svi gradovi koji imaju... Da, to imaju, jeste, zaista izvuči teško i pretpostavljam ne samo što zvuči, jeste, nego i zauraditi. Jeste, ali pravi veze unutar neuronske upravo mreže to. Koje drugačije ne mogu da se naprave. Da, pravi se stimulans mozga. A sutra deca koja to ima ovladaju mogu da koriste to, ne znam, za hemiju, da vide, da smišljaju nove ideje u poslu, da i recimo sad grad kojim je četvrto slovo S, smisliš ili ne smisliš za minut, ideš se dalje, igra se i dalje cijela partija na isto slovo, dobijaš 5 od pozadi biljka. Znači sad moraš da smisliš biljku koje je slovo S, 5 od pozadi. Svako ko igra mora da sad zamišlja reč kako izgleda, pa onda, evo recimo Susan, na primjer, dakle 5 od pozadi je S, onda ostaneš tu. Ali šta se događa? Sutra može ponovo na slovo S. Dobit ćeš sve drugačije. Da. Prvo, treće, 5 od pozadi, ispreda, grad, drža, znači možeš da igraš koliko god hoćeš. Igra je dobila nagradu igračka godine, da, dakle, bravo. Prijatelja dece Srbije. Kasnije sam tu nagradu dobio još 2 puta i još 2 Grand Prix za ostale igre, ali ta prva me je ohrabrila. I to je jedna poruka za roditelje i za decu, pogotovo kada sam osmišljavao tu igru i dogovarao da se ona proizvede, svi su mi rekli, ajde Uroše, šta radiš to, deca su na telefonima, kakva stona društvena igra, kakvo okupljanje u dnevnoj sobi i to sve, ali ja sam ćutao i radio svoje. Takođe imao sam podršku proizvođača koji je verovao, dakle, da sam to smislio maštovito i sa smislom, i onda kada je igra izašla nismo mogli da je proizvedemo dovoljno koliko se tražila i dan danas je dosta tražena i igrana. Ohrabreni time, dakle, uspehom te prve igre, kasnije su izašle i Zagoretne domine, igra Dum Dum Dum, potom i ravnoteža, bajkovita, igra bajkovita ravnoteža i tako, i eto, uvek su bili... Kvalitet uvek pobeđuje i... Jeste, bilo je tu rizika, ali ja sam teo, ako ne uspem, da ne uspem sa najboljim mogućim proizvodom. I sad kad kažete kviz i kada pričam o ovom, baš ću da ja uvrstim to, ja sa sinom od neke
tri i po njegove godine, kad, pred spavanje ili kada šetamo, na primjer, Savom, ja mu postavljam pitanja ko se nalazi na novčanici od 50 dinara. Onda on kaže ne znam, ja mu kažem ko se nalazi, onda on sljedeći put to zapamti pa ponovi. To je lepo, ali se tako razvija broj podataka, odnosno znanje koje je reproduktivno, on će upamtiti ko je na novčanici, sve, da, ali možemo da. I korak dalje. E to sam htjela da vam kažem, da mu uvedem korak dalje. Korak dalje, zato što je najbitnije u stvari da ga naučimo kako da razmišlja. Da nestanemo kao na zanimljivoj geografiji. Kao vežbanje i veština, ali recimo da ga pitate već sa 3,5 godine zašto velika kuca bolje čuva kuću nego mala kuca? Zašto je teško u jesen kada hodaš po šumi da iznenadiš neku životinju? On da poveže to da je palo lišće, da ti hodeš, da lišće šušti, a to zna iz nekog iskustva, da životinja čuje i da se sklanja. E to je avantura mozga koja nam je potrebna. Već kasnije možemo krenuti sa zahtevnijim pitanjima, ali bitno da on odrastajući pokušava da saopšti svojom mozgu, da mu je bitno da povezuje dve stvari koje zna i da spoznaje treću. I upravo to, da ne idemo samo na tu osnovu kao što smo imali zanimljivu geografiju. Znači, reprodukcija je jedno, ok, je sve to. Da. Da nauči, ja sam upoznao decu koja, ne znam, znaju sve države sveta, ali ne znaju da povežu neke stvari, tako da... Upravo to. Da radimo mi roditelji na tom nivou... Jeste, i na kraju i zabavno, čak i smišljanje takvih pitanja je jedna moždana aktivnost koja će pomoći roditeljima da im bude moćni. Pa verujte, Uroše, kada bi on kaže, ajde neka nova pitanja, ja više ni sama ne znam, pa onda dok se setim nekad izguglam, pogledam upravo to, to je jedno zajedništvo između roditelja i dece. Jeste, to mogu biti jednostavna pitanja i kad ih postavljaš stalno, onda i svoj mozak izvežbaš da ih praviš. Ja recimo gledajući po ovom divnom prostoru bih mogao sad da smislim nekoliko. Dakle, videvši ovde oblak i, ili plavu boju ili tako, na primjer gde ima najviše plave boje, pa da se on seti recimo neba, ne znam, čak imam jednu zagonetku koju sam napravio baš isprisan oblakom. Taj veliki ima koplje od svih drugih jače, a kad njime gađa, često posle plače, deci avantura mozga da dođu da je to pa, oblak. Kako ne? Naravno, uz objašnjenje da to nije pravo plakanje i to nije pravo koplje, ali je to nešto što... Ali povezuju u svojim malim mozgovima i dođe se do rešenja. Onda će recimo deca koja su onako se baš inspirisala početi čak i sama da smišljaju i da postavljaju vama onda neke zagonetke i kad se to dogodi onda znate da je... Da smo na dobrom putu. Sve super. I sad sve vreme pričamo o tim vijugama i o tom razgibavanju, ali onda moramo da se dotaknemo i teme ekrana, jer nekako to je danas... baš velika tema. Šta vi mislite? Da li deci treba ograničavati vreme pred ekranima? Da li ono, kako kažu, do 3. godine bez ekrana, jer njihov mozak ne može da isprati brzinu tih menjanja slika, jer današnji deci kada pustimo Popaja, to im je pre sporo, pre dosadno, jer su navikli na ove sad nove crtače gde su mnogo brže slike i uopšte ta tema dete i ekran iz vašeg ugla. Velika to tema sa kojom se bori čitav svet. Nismo imali iskustva sa time, to je sve novo. Razvoj tehnologije je toliko brz da ne možemo ni da stignemo brz da se prilagodimo i promislimo i ispitamo da bismo videli. Ja bih se opet vratio na onu meru. Dakle, ne možemo ni isključiti dete od tehnologije. Ja smatram da je razvoj tehnologije doveo do toga da su neke stvari koje su bile nemoguće pre samo deceniju ili dve danas dostupne i moguće, ali ono na što bi trebalo obratiti pažnju, da dete ne koristi tehnologiju za puku konzumaciju tuđe kreativnosti. Dakle, najgore što može da se propusti, da se dete navikne da samo gleda nešto što je neko drugi pravio, nekoliko sati na TikToku ili da igra igricu besomučno, neku igricu koju je neko smislio, a smišljaju je bogate kompanije koje imaju zaposlene i psihologe koji imaju zadatak da naprave nešto što je toliko adiktivno da ne možeš da ga ostaviš, već da
se ta dostupnost informacija koristi za benefit, da se nauči nešto. Nikad nije bilo ovako lako naučiti nešto. Recimo, ja kada radim sa decom, govorim često da svaki njihov mobilni telefon koji imaju ima bolju kameru nego što je imao čovek koji je snimio ne znam, IT-a. Mm-hmm. Ne znam, oni tačno ko je Spielberg, ali da neki veliki filmovi su nastali sa lošijim kamerama nego što ih vi imate. Pa imaš, voliš da je te video snimke, zanimljivi su. Zaista su zanimljivi i brzo se smenjuju i to je jednostavno napravljeno tako da veže i pogled i pažnju dugo vremena. Ali okej, okay, ajde ako voliš to, pa ajde napravi sam, pa pozovi drugaricu, drugara, pa snimite sami. Pa lepi su ti crtani, ajde da vidimo, možeš li ti da nacrtaš nešto. Crtanje je isto jako važno iz mnogo razloga, tako da deca, svako dete voli da crta. Nažalost, već kad krenu u školu, mnogi prestaju da crtaju, da se razočaraju u svoje crtačke sposobnosti. Iako imamo taj slučaj. Nipošto ne sme da se dogodi. Kažem, ja najgore crtam u odeljenju. Ne sme da se dogodi, to je neko pogrešio jako. Dakle, ne postoji niko na svetu ko ne ume da crta i time se bavim na radionicama i to dokažem. Pokazujem im neke crteže koji su prodati za milione dolara kako izgledaju. Pokazujem im potom dečije. Jedino što se dogodi da nekad neko dete se razočara u sebe i prestane da crta. A ne sme da se dogodi. Crtanje nije samo motorika. Crtanje je jako važno za bilo koju aktivnost. Evo, malo je duža priča, neću ulaziti u nju, ali sve se svodi na kraju na jedan savet, a to pružite detetu što više različitih senzacija, jer je svaka od njih važna za razvoj, pa neko će i dete da izabere, neke će biti važne za razvoj mišljenja, neke za razvoj drugih veština, ali u svakom slučaju jedan je život, a detinjstvo je najvažniji komad tog života. Tako da uopšte nije svejedno šta se događa tokom tog čarobnog perioda. Eto, tako da ono koliko možemo da utičemo, da on bude, ne da bude sad lepši, lepršaviji, da bude sve rozikasto ili plavikasto i da sve bude zemlja bajki, ali što više različitih osjećaja, senzacija, dodira, utisaka, koliko možemo. I sad kad pomenuli smo školu, pomenuli smo i crtanje i ekrane i da ne budu samo puki konzumenti, nekako ne znam da li ćete se sa mnom složiti da se tema medijske pismenosti, odnosno tema medijske pismenosti nije dovoljno zastupljena i sad dosta se priča o tome da bi trebalo više da se upoznamo sa tom temom i mi roditelji, upravo čitam jedan priručnik medijska pismenost za roditelje i ima medijska pismenost za učitelje i prosvetne radnike. Znam da dosta i vi radite sa prosvetnim radnicima i nekako je velika težina i na leđima roditelji, na leđima prosvetnih radnika. Šta vi najčešće savjetujete prosvetne radnike kada njima držite predavanja? Ja opet zbog ograničenog vremena koliko provodim sa njima, da. Popolno sam svjestan da sad neće oni sad nešto naučiti od mene krucijalno da ga upamte, izađu sa toga pa sad primene, ali puno inspiracije pokušavam da im prenesem, kako može da izgleda čas, govorim o tome i dokazujem to na licu mesta, da se mozak budi kada nešto izađe iz uobičajenog i to je potpuna istina. Evo, mi smo danas došli na ovo mesto da se nađemo i da razgovaramo i pored nas je prošlo na stotine, na primjer, automobila, različitih nismo upamtili ni jedan od juče, nijedan od prekjuče, a sve smo ih vidjeli, jer uče su u saobraćaju. Da se pojavio automobil u obliku ajkule sa perajima, koji je ono, petrola iz zelene boje, da. Dakle, sa visokim onim gornjim perajem, mi bismo ga slikali, gledali šta je ovo, a da ne govorim da se pojavio isti takav automobil da je prošao pored nas, a da su po njemu recimo stanovnici Novog Zelanda drevni izvodili svoj haka ples, taj bi automobil zapamtili do kraja života. Tako mozak radi. Mozak se budi kada nešto izađe iz uobičajenog. Onda se budi, pamti, obraća pažnju. Tako vi kažete, deca van udžbenika.
da hoćete zanimljiv čas, hoćete dečiju pažnju, izađite iz kolotečine. To je recimo, e pa sad tu postoje različiti načini, pa to je nešto eto, što volim, ali opet moram da napomenem, sve je to ubacivanje klice. Ako čovek nije spreman da se menja, da uči, ne daj Bože da ne voli ono što radi, događa se, može da se zavoli ako se prepozna problem, onda malo toga, nažalost, može da se uradi. A da li vam se žale roditelji, moje dete nema fokus i nema pažnju? Jer meni se žale prijatelji da, kažu, Saro, ja nemam koncentraciju stranu jedne knjige da pročitam. Stignem do pola i pojma nemam šta sam pročitala do tada. A ista je situacija i sa decom. Šta se tu desilo? Pa, kažem, svet se menja mnogo brže nego što mi stižemo da prepoznamo, ispitamo, reagujemo. Zaista se sve ubrzalo i mi nismo imali ovu situaciju nikada. Nemamo nikakvog iskustva, zatečeni smo i to bi trebalo da priznamo i da se moramo boriti u hodu, pokušavati različite stvari. Zaista je teško da, ja razumem da je detetu, da današnja deca ne mogu da čitaju, na primjer, decu kapetana Granta, ja sam volao tu knjigu, jer je spora, puno je opisa, brod predugo izlazi iz zaliva. Čak i meni. Danas malo sam zavirio tu knjigu posle nekog vremena, a deca koja su odrasla u brzim smenjivanjima kadrova, dakle u TikToku, na TikToku gde ti vidiš četiri senzacije kakve čovek pre samo 30 godina nije mogao da vidi čitavog života. Znači ti gledaš ono, ne znam, tuku se slonovi, već sledeća scena, neko hoda po avionu, pa kad je za vreme Drugog svetskog rata onaj Aleksić hodao, leteo na avionu, ovde o tome je brujala čašija decenijama posle, a dete to vidi u 15 sekundi i posle 15 sekundi imamo novu vest. I vrlo brzo pređe na neki ono, ne znam, neko skakanje u vodu na glavačke sa, tako da smanjiti izvor dnevne informacije i malo više provoditi vremena u tišini, u prirodi, malo mozak relaksirati. Moje skromno iskustvo jeste ovako, dakle, pošto ako se detetu pruži nešto dovoljno zanimljivo, može se odvojiti od telefona. Sad, naravno, ne možemo ni mi čitavog života odvajati nešto zanimljivo, ali opet bih pokušao, da su mi deca mala, deca su mi već velika, bih pokušao da ih možda naučim da postoji više vrsta aktivnosti i da eto, imaju izbor. Pa da imaju izbor, ali izbor koji je dovoljno pošten. Ne možete mi reći, ajde sad možeš da, ne znam, spremaš svoju sobu, iako smatram da je... Ili da gledaš crtani, da. Da je jako razumim. Važno da sprema svoju sobu. I to je isto, da skupe igračke, to isto smo često razgovarali. Dete kojem neko drugi skupi igračke koje je razbacao, makoliko da traje ubeđivanje i sve, nosi poruku kada odraste da mogu da napravim izvestan nered i doći će neko drugi i to će da sredi. Kada porasteš sa tom porukom, vidjet ćeš da postoje izvesti neredi koje niko drugi ne može da sredi, a ti nisi naučio da ih središ. E tu misli da bi trebalo vratiti pažnju na te naoko male znakove u detinjstvu i da bi trebalo ponekad biti uporan, teško je, roditelj osjeća prirodnu potrebu da pomogne detetu. Ja kad radim radionice, ja vidim, dakle, hoće došapnu detetu rešenje neke zagonetke zadatka, pa na lakat bi progovorili. Ali ih zamolim, kažem da to razumem i da to što osjećaju u stomaku je sasvim prirodno, ali da pokušaju da se suzdrže zbog poruke koja će deca poneti sa sobom.
Da, i sad kad kažete to, to vidim sad i sa školom kako imam đaka prvaka, pa bih mu rekla kako da uradi domaći, pa onda ne želim, pa mama pomozi mi, pa nema poente raditi umesto njih, a opet želimo da im pomognemo da to bude... Ima poente ako ste spremni da to radite do fakulteta. Okay. Svaki dan, svaku lekciju. A sad se pravi razlika. Ako dođe kući i kaže da nema domaći, ja znam da ima, puštam ga sutra da ide u školu bez domaćeg i da snosi posljedice. To morate posljedice da odlučite sami prema osobinama vaše dece. Da. To da. Ne, tu nema. Dakle, ja ne priznajem ni generalizaciju blizanaca. Mm-hmm. Kao oni su takvi ili ovakvi. Ipak smo mi kosmosi. Jeste. Provodite puno vremena sa decom. Mnogo više možda nego mi ljudi koji ne radimo sa njima. Šta je to što vi možda znate, naučili ste o deci, a mi treba da znamo, a ne znamo? Nešto iz njihovog sveta, iz njihovog ponašanja. Upa, ja mnogo učim od njih. Dakle, mislim da imam sigurno 200 godišnje susreta sa različitom decom, različitih uzrasta i to. Sinoć sam bio sa njima u Vrbasu, u biblioteci, preksinoć, ne znam, u Kladovu, pre toga u Boru. Ono što odrasli, čega odrasli često nisu svesni, na primjer, njihov osjećaj za pravdu. Uh-huh. Dete ima veoma jak osjećaj za pravdu i uopšte mislim da ga je mnogo teže prevariti nego što odrasli misle. Ako bih mogao da izvojim neku osobinu koja je, koja je važna, nije dovoljno prepoznata, onda je to ta. To naravno otežava posao svakome ko se bavi decom, ali ga čini lepšim i plemenitijim. Jer tu, ako pokušaš da ga prevariš, uspeće ti jednom. Mm-hmm. Ili dva puta, najviše. Tako da, eto, jedan od saveta. Ne podcenjivati, jer... Obično podcenjujemo, jer su mali. Čak i ako ne pokažu, iako deca teško izdrže da nešto ne pokažu, uh-huh. i ako nešto osjećaju a ne pokažu, trebalo bi se odmah zapitati o čemu je reč. Mnogo znači da kada im nešto kažeš, da to bude da to bude sa osnovom. Uh-huh. I što se tiče obećanja, saveta, tvrdnji, svega. Jel deca prepoznaju? Ako nije, i mislim da malo drugačije onda kreću dalje. To je dobar savjet i lep savjet. Rekla sam na početku razgovora da ću vas pitati da li vam je na vašem životnom putu više pomoglo ili odmoglo najpametniji Srbin, genijalac iz Vokava. To se otelo kontroli na samom početku. Reč je o testu koji sam rešavao pre... Pa evo, već ima... Da, čovjek sa najvišim IQ-om. Da, previše od 20 godina. Već, jer me to tad zanimalo. Moram da priznam da je u početku pomoglo. Dakle, da se baci možda svetlost na moju prvu knjigu tada koja je izašla, jer sam ljudima bio zanimljiv. S jedne strane, bilo je oslobađajuće, jer ono šta god kažeš, ono, iako to nije baš nešto mnogo umno, ljudi pomisle možda ja ne razumem, ko zna šta je želeo da kaže, da je ono izgovorio sigurno prvo što umno. Mi palo na pamet onako u nekoj panici da bi nešto trebalo izgovoriti. Kasnije je malo ometalo, jer sam već napisao dosta knjiga, dobio puno prestižnih nagrada za fotografiju. Uradio sam stvari na koje sam u tim godinama ajde da kažemo bio i ponosan sa manje ili više razloga, a svi su se vraćali na taj neki test od ranije. Tako da mislim kada se sve sabere da kao i broj dana dobrih i loših, da je više tu bilo dobrih stvari koje su usledile nego loših. To je svakako bilo je puno dobro. Nelagode s moje strane,
ali jer vama je to što ste radili bilo lagano. Mogu sam i da sprečim da se o tom, tako da kad bih mogao da vratim vreme, ne bih ukidao taj dan kada se to dogodilo. Mislim, uradio bih ga ponovo. Da, to je važno. Mogu sam još malo bolje. I kako ovaj razgovor privodimo već kraju, želim samo da vas pitam nešto. Ja znam da ste odrastali u novobeogradskim blokovima, gde odrastamo, gde smo i mi odrastali i sada naše dete. Sava, reka, priroda, verovatno su negde uticali na to da danas volite avanturu i prirodu i znam. Želim ovako isto da kažem svim ljudima koji ne znaju koliko ste zasadili drveća i koliko vodite o tome računa. Mi svake godine kupimo jelku prirodnu, pa je onda zasadimo i trudimo se da to održavamo. I koliko u stvari to važna aktivnost da radimo sa decom, pa makar to bilo i neko začinsko bilje pored prozora i nešto se puno ne priča o tome, uglavnom nemojte da sadite tu, ne sme da se sadi i tako dalje. Ja ilegalno sadim, znači samo tako. Dakle, posadio sam prekjuče poslednje koje sam svaka čast. Dakle, 1204, to verovatno nije baš tačno. Ali tu je plus minus 20, jer nisam pa uvijek bio svakako tako uredno vodio evidenciju. Za veliku pohvalu. Praveći ta pitanja za kvizove, pročitao sam da jedno prosječno drvo da dovoljno kiselnika za 4 čoveka, tako da sam ja iskupio rodbinu, prijatelje, vas, dakle, sve sa kojima se sreće manje ili više. Inače, ima nečeg magičnog u tom sađenju. Mi smo ponosni na tehnologiju, telefoni mogu svašta, možemo da, ne znam, gledamo šta se događa u svemiru i to sve, ali nismo ni blizu sa tehnologijom da napravimo, na primjer, jedno seme. Znači, ti uzmeš jedan žir, dakle, ili možemo čak i neko sitnije seme, ima ogromnih stabala koji imaju sitnije seme, i od tog malog čuda, dakle, ti to negde staviš 10 santimetara u zemlju koja je puna onako raznih najčešće otpadnih tvari iz tog malog semena koje niko ne može da proizvede, nismo ni prišli ni kilometrima daleko smo od toga da nikne jedno ogromno stablo koje će davati još hiljade i hiljade takvog semenja, često i plodove, često i eto. Tako da to sam počeo sa tom aktivnošću pre, mislim, 85. ili 84. godine. Bravo. I verovatno sam osetio izvesnu vrstu zadovoljstva, čime to drži i danas. Ne znam, ovo kad kažem broj stabala koje sam zasadio, dakle, to su sadnice koje hvatiš rukom, iskopaš, kopaš busen, utabaš posle i malo zaliješ, a semenki, koliko sam to nema broja. Često, recimo, pošto volim te planine i kad idem na te kiževne susrete predavanja, nikad ne odem, završim posao i vratim se, to smatram neodgovornim ponašanjem. Ja odem, pa onda tamo ostanem, pa pitam šta ima zanimljivo, pa odem negde. I tako, kad je negde onako lepo mesto, kad vidim da se možda neka šuma lepo pada ka nekoj livadi i to, naravno nikad invazivne biljke, dakle uvek biljke, drveće koje vodite računa, da. Da, tu. Ginka ne smatram invazivno, kaže da se ogradim. Pa recimo, čak i kad naletim neku staru jabuku ili krušku, ima ih onako kvrgave, rađaju bez, ja nekad čak i ne mogu da se pojedu koliko su kisele ili tvrde, ja je rasečem nožićem, izvadim one semenkice, stavim ih u neki mali celofan, pa ću negde da ih zabodem. Da li to nikne, da li nisam baš obilazio to, obično sam jednu neku šumu koju sam zasadio, ali sadnice, nije ni bitno. Nije uradiš ni bitno. Uradiš što je do tebe. Tako je. I to, eto, i može da bude možda neki savjet za pošto se razgovor, koliko vidim, približava kraju. Jeste, ovo zaista uradite, možemo ovako da završimo. Da, vi koliko je do vas i sve je u redu. I naravno, pored svih ovih mudrovanja
oko roditeljstva najvažniji sastojak se zna, u njemu ne oskudevate, to je ljubav i tu jest. Čak i ako se ponegde pogreši, nije toliko strašno. Jest, dok je ljubavi, što to kažu, kad ima ljubavi nema grešaka, tako da sve može da ima grešaka, da se mogu progleda. Da se oproste. Tako je, tako je. Poslednje samo pitanje, nije faktički samo više, možda bude neki savjet za mene. Koga biste mi preporučili da u nekim narednim epizodama pozovem da dođe ovde i da nam priča na teme roditeljstva i dece? Bilo koga, osim Ršuma, koga smo pomenuli nekoliko puta, pokajao bi se već posle nekoliko koraka kako se neseti Ršuma, a pomenuli smo ga. Onda je to definitivno Ršum. Poznajemo jako dobro tu porodicu, sva tri njegova sina, unuke, i mislim da je odradio sjajan posao. Trebalo bi ga pitati kako. Da, da, to je definitivno tačno. Uroše, šta da vam ja drugo kažem nego isto kao i prošli put, hvala do neba i nazad što ste izdvojili svoje vreme. Znam koliko idete na mnogo mesta, koliko se bavite decom, edukacijama, roditeljima, vaspitačima. Hvala vam 100 puta što ste bili danas ovde sa nama i što smo ovako ćaskali. Ja verujem da će mnogim roditeljima ovo biti zaista od velike pomoći. 100 puta nema na čemu, bilo je zadovoljstvo. Hvala mnogo. Za sve vas veliki pozdrav i jedno srce. Ovako. Koje pulsira. Vidimo se sljedeći put.